Zete, šta radiš? Samo čitaš novine, ništa ne radiš. Umesto da odeš u prodavnicu, u nabavku, da doneseš nešto, da kupiš šta mi treba. Meni noge me bole, ne mogu više da izdržim. A ti? Ništa ne radiš. Zašto se ne ugledaš na Gogija? Jel vidiš? On svaki dan sve što treba nabavi. A ti? Šta radiš? Samo te novine pa novine. Bože moj, dokle tako?